Boga mi, ova detektivska priča mi je upalila milijardu nekih pitanja. Ovaj, ne znam, ja, boga mi sam se, dosta sam onako razmislit ću o svemu. Moj sledeći gost je, pre svega, moj dugogodišnji prijatelj. Na prvoj svadbi srećom nije bio, na drugoj nije bio, opet srećom, što bi reklo, povuko nam je nogu, pevo nam je ovaj, i bilo nam je mnogo lepo. Imali smo jedan susret fenomenalan na jednom njegovom nastupu gde sam ja ovaj, gledala čoveka i slušala kako peva i ovako sam stajala i rekla sam izvini, ja moram da ti kažem nešto, ovaj, imala sam strašnu predrasudu o tebi i moram da ti se izvinim što sam imala tu predrasudu. Ne znam da li mu se ti to ikada desilo, evo ja sam to uradila. Čovek koji ima vrlo interesantan pristup pevanju. Uvek je to nešto onako, taj njegov glas ima vrlo interesantnu boju. Pesme su tako nekako, nisu tužne, duboke su. Još jedno od mojih pitanja, naravno, da li mu je Toma Zdravković jedan od omiljenih pevača? Ako niste pretpostavili ovaj, o kome se radi, evo da vam rešim misteriju. Moj današnji sagovornik u drugom satu emisije Ako progovorim je moj brat Acu Pejović. Jao što si lep! A jesi lijep, joj! Jesi! A i miriše, uf! Ajde sedi, gde ćeš, na koju ćeš stranu? Je li imaš neki profil koji ti je draži? Ne znam. Veliki pozdrav i tebi. Neka si se konačno smilovala da dođeš kod mene. Pardon, dođem ja kod tebe. Sram te bilo, onoliko puta sam te zvala. Ovaj, a hteo si jednom da dođeš, nego si išao da pevaš pesmu ovaj, u studiju kod Željka. Radili ste film tada. Tako je. Pa, mislim, došao bih mnogo pre, ovaj, došao bih mnogo pre nego zaista je uvijek nešto bilo što me sprečilo da ne dođem. A naravno, ti znaš da je meni zadovoljstvo da budem u tvom društvu i da budem sa tobom. Ti si moj drug. Drug, da, da. Evo vidite, to je to. To je to. Znači, svi muškarci u ovom poslu pre svega na mene gledaju kao na svog brata. Ili, čisto da ili što bih ja mnogo puta ovaj, rekao, ne kažem za svaku ženu, ali ima jedan određeni broj mojih prijateljica, sestara za koje volim da kažem, žena čovjek. Čovjek. Da, mogu da potegnem, mogu da nacijepam metar drva sve, i to. Sve, da. Sve. Ovaj, Aco, jel ti se ikada desilo da ti priđe kolega da ti se izvini što ima potpuno pogrešnu? Ovaj, a? Ja mislim da sam možda jedina koja je to uradila ovaj, u tvom životu. Pa dobro, nisi bila nastupna, nisi slušala, nisi... Da. Šta mislim, to je sve... A svi imamo predrasude, znaš. Pa jeste, da ti kažem, danas, u današnje vreme, prvi ja imam jako ovaj, puno predrasuda o raznoraznim ljudima, nevezano da li je muzika u pitanju ili je u pitanju neka druga umetnost ili između ostalog možda i politika s kojom se ne bavim, niti sam potpuno sam apolitičan. Slučajno sam je pomenuo. Ili bilo koja vrsta nekog zanimanja da budem onako nesiguran da li je taj takav ili nije i onda iznesem svoje mišljenje naravno u krugu prijatelja, ne iznosim ili za strane. Dobro. I onda shvatim da sam pogrešio i mnogo puta sam se ovaj, kad upoznam te ljude izvinio ovaj, i rekao da sam pogrešio. E, ja sam to uradila lično, da. To što ti kažeš nije mi teško da se izvinim. Je li ti to ovaj, neka veština koju si morao da učiš? Ja sam morala da učim da se izvinim. Bilo mi mnogo teško da kažem izvini, ali da to stvarno osjećam. Znaš, ja sam one ženske fore, dobro, ajde, izvini, 100 puta uradila. Mislim da to svaka žena uradi. Ali da stvarno to osjećam, bilo mi je teško. Bilo mi je teško da kažem stvarno izvini, da to osjećam. Ja sam to nekako, čini mi se, s godinama ovaj, stekao ili naučio, kako god da to nazovemo. Ali mislim da to dođe s godinama. Sve dok si mlad, dok si onako pun energije, dok misliš da si, da sve možeš, da si ti, onda tu, onda ta reč izvini nekako malo teže pada, ali kako godine prolaze, kako neke stvari učiš, kao i sve u životu, onda shvatiš da i to moraš da naučiš i da je to zaista prvo osnovno, deo osnovnog vaspitanja da se nekom izviniš ako si pogrešio. Ali to ne možeš dok si mlad. Ne možeš. Ne možeš. Nekako ti to, mislim, možeš naravno, ali uvijek
u tebi uvijek leti. Mi, da, ima onaj, dobra, ajde, ajde. Dobra, ajde, jeste, u pravu su jeste, sve, ali nekako nikad... Radimira u kući. Da, da. Ove, jesi li ti slučajno ili namjerno postao muzičar? Da, kad si bio klinac, recimo, sada se vratiš u detinjstvo, šta ti je bila, recimo, baš... ono, dečački san da budeš. Meni je jedan od dečačkih dečačkih snova. Devojčičastih snova bio, ovaj, mnogo mi su mi se sviđali đubretari. Em imaju ona narandžasta odela, em se drže za kamion, razumeš. Ja sam, ovaj, to mi recimo bilo jako uzbudljivo. To je bilo jedno, drugo naravno htjela sam budem doktorka. One su sve tako negovane, bi to. I na kraju, ovaj, sam htjela budem Zdravko Čolić. Ovaj, eto, tu smo negde na pola između đubretara. Sve sam pomešala. Šta je bio tvoj dečački san da budeš? Da li si ikada o tome razmišljao? A vidi to oko muzike, kako smo krenuli. Ja mnogo puta sam već pričao o tome. Mislim da se ovaj, što se tiče mene kao muškarca i ostalih muškaraca, mislim da se ovaj sve tvrti oko žena. I to je... Zbog žena? Pa u tom periodu da. Jer to je nekako bilo... Znaš, bio si dasa, bio si faca. Znaš, i tad se ono ribe ložile da znaš, ti pevaš, da. Ti si pevač, znaš. Ali sviraš nešto? Sviraš neki instrument? Sviram, završio sam... Mnogo puta sam pričao tome srednju muzičku, klavir i kontrabas. Dobro, ali znaš da sviraš gitaru, pa ono, znaš kao ekskurzija. Ono za prijatelje, pa... A, znači jesi na ekskurziji, malo, a? To je ono Krivo je more, znaš. Jel to prva? Da, ti. Da, da, izljubana. Dobro, da. Dobro, dobro. Tako da, to kreće tako, ali prvi instrument koji sam ja dobio, to je nekako bila želja mog pokojnog oca da bude to nekako harmonika. Mm-hmm. Ne znam zašto ti ljudi u tom periodu su se nekako volili harmoniku ili... Ali dobro, to je bio instrument na kome su oni odrastali, znaš. Između ostalog. Ali se ta harmonika vrlo brzo po odlasku u muzičku školu pretvorila u klavir. E, posle si morao da imaš upored instrument, pa se onda mi zabrao ovaj, kontrabas. Nekako bi kontrabas bio muški instrument, znaš. Jest. I onda su, ja sam u Podgorici srednju završio. I onda smo uvijek u Podgorici kažu, što sviraš ti mu kažeš kontrabas. A gdje ono magare od violine sviraš? Magare od violine. E, znaš za foru, kada mi ovaj završimo koncert, sad moj basista izlazi sa Ribega, ono na Saliću, ja ti sviraš s godcem u bendu, on kaže, da, šta ne biš ti sviraš? Kaže, ja sviram bas gitaru. A, to je ona što gitara što se ne čuje. Ovaj, tako da je to magare koje je naš... Da, magare od violine, to je ono kao... Jesi li poprimio, je li ti blizak taj crnogorski mentalitet? Nekako, znaš da dugo ljudi misle i mislili su da si ti zapravo Crnogorac. Jesu, i misli... Ja mislim da misli dalje. Mnogo njih danas ovaj, misli da sam Crnogorac, ali nisam, ja sam Srbin i to uvijek sam i bio i uvijek ću ostati kao što su moji pradedovi svi bili sad. Odakle, moje poreklo vodi Pejovići, ja znam da su negdje iz Crne Gore, ali ovaj, to je nekako... Ne znam, to... Te migracije, te ovamo, te tamo, to, znaš, ovi kažu iz ovog si mjesta, ovi kažu iz ovog, to nikad nije... Nisi sad, precizno mogao da utvrdiš? Pa nikad precizno to nisam utvrdio, ali bez obzira na sve. Ali sam u svakom slučaju, moj pradeda je rođen i Čukundeda je rođen u Srbiji, tako da... Tako da ti se računaš, ali jel ti taj, koliko si godina bio u Podgorici, to srednju školu, jel? 4. i 5. godinu sam ostao, ono, jer sam tad svirao u čuvenoj tada grupi Roli. Ti si svirao u Roliju, da, brate. Ono čuveno, sve vas voli grupa Roli. Sve vas voli grupa. Svirali ste svuda po ovaj, celoj rivijeri, jel tako? Šta vam je bio repertoar? Bivšu Jugoslaviji. Sve isto, uglavnom rock'n'roll. Uglavnom rock'n'roll i pop, manje više, ali uglavnom rock'n'roll. I tad je... Šta si svirao u bendu? Klavijaturu? Klavijaturu, da. Si pevao ili si samo svirao? Ne. Tad je Rade Račić pevao. Sad, mislim, Roli više ne postoji. Ono, ljudi su... Oni su dosta stariji od mene bili i u godinama su već, ali se uglavnom svi negde... Otprilike su u muzici, koliko toliko. Kada je otišao njihov klavijaturista, on je otišao u
grupu, ti se možda sećaš te grupe Tina iz Užica. Dobro. E, Čava, klavijaturista. Kako ne, da, dobro. Čava, kad je Čava otišao, onda sam ja Ulećeo. Ulećeo, da, došao. Sa koliko godina si počeo da sviraš tako, da putuješ po Jugoslaviji? Koliko si imao godina? Pa, koliko može imati... 18, 19, tako, jesi bio punoletan, jesi? Jesam, kako da ne, jesam. Kad si počeo da zarađuješ, sa koliko godina? Sa 14. Već si svirao sa 14? Da. Evo, svirao. Sve! Znaš, si potrošio prvo lovo. Znaš koliko ti je bio prvi honor, ili se sećaš? Ne sećam se toga. Ali znam da sam nešto malo potrošio, da sam uglavnom taj prvi honorar dao majici. To mi je nekako nešto bilo, da, nekako sam... nešto je njima trebao novac, tamo posla, ali nekako sam ja u tom momentu hteo da se osetim važnim i bitnim članom porodice, da nekako kao počeo sam je 14 godina sedi dole bre derište jedno, ali sam nekako hteo da se osetim, znaš, da sam bitan član porodice, da i ja kao doprinosim, znaš. A da li misliš da je to što si sa 14 godina se osamostalio u tom smislu uticalo na tebe da brže sazriš ili jesi brže sazrao? Vrlo, pa mislim, ja sam iz osnovne škole, kad sam završio osmi razred, ja sam otišao za Podgoricu. I onda je to jedan onako period života koji mi je, srednja škola, ali dođeš u sredinu gde ne poznaš nikog, ne znaš nikog. Ipak si ti naš osmi razred završio, prvi srednje, dođeš u sredinu neku koja je... Nemaš nikog. Od drage do drage, od druga do druga. Od druga do druga do druga. Ali Podgorica je zaista onako tadašnji Titograd u mom srcu i ja uvek govorim kad imam u Podgorici koncert ili... Onda volim da kažem ljudima tamo da imam tri grada u svom životu koja su mi najbitnija. Grad u kom sam se rodio, to je moje Prijepolje, koje beskrajno volim. Grad u kome sam proveo neke najlepše školske dane, odnosno te srednjoškolske, to je Podgorica. I grad u kojem živim već preko 30 i nešto godina, gde su mi se deca rodila, gde živim, to je Beograd. Tako da su to tri grada koja onako u mom srcu kucaju. Zajedno sa mnom, sa svim tim emocijama koje me vežu za sva tri grada. Jesi bio onako, kako bih rekla, jesi bio opak, jesi bio prgav kao klinac? Jesi imao narav tu neku, jer ja otkako znam za tebe ti imaš jedan stav. Ja mislim da kada kažete Acu Pejović imate a priori neku, kako bih rekla, predstavu o čoveku koji ima stav i koji je vrlo, ne, ovo hoću, ovo neću. Znaš kako? Jesi bio prgav kao klinac? Jesi bio nisi dao na sebe? Ni sad ne daš. Pa voleo sam i da se pošibam i sve. To je negde bilo u to vreme. Dobro. Od čega ti je taj ožiljek? To ti je bilo neka saobraćajna? Ma ima ih mnoho saobraćajka pre 30 godina. Da, da. Tu. A dobro? Dobro ti stoji da znaš. Ma kažu muškarac bez ožiljka. Ali to je bilo na 8. mart, zamisli. I onda smo se ovo i govorili kad 100% žene nešto ugatale. Jel jes? Baš na 8. mart. Ali se, nemarnost u to vreme iz kafane smo se vraćali, onda šta očekivati drugo, ali to je tako jedno veliko upozorenje bilo, tako da. Jesi li mogao da zamisliš kao klinac da ćeš biti sada na ovoj poziciji na kojoj jesi? Ili si puštao, kako bi ti rekla, recimo razmišljam o sebi, kada sam bila klinka, ja sam uvek zamišljala da ću da pevam na velikoj sceni, da ću da glumim, da, uopšte nisam imala ideju da ću biti neka nešto. Jesi li ti isto bio takav ili je tebe nekako vodio te put? Znaš, ima ljudi koji... Moram da ti priznam da me vodio put. Jel jeste, jel? Baš me vodio put, nisam... Nikad razmišljao o tome, nešto o nekoj velikoj sceni, o bilo čemu. Prvo, ja sam svirao, kasnije sam počeo da pevam, nekako me, život sve me nekako vodilo, mislim da mi je sam Gospod nekako uredio put i vodio me da sve što sam uradio i što sam radio, radio sam negde uz Božiju pomoć. Bar tako mislim i tvrdim, u stvari, ja lično. To neko se možda neće složiti, ali ja mislim da je to sve Božja volja i put koji me Gospod vodio da negde idem tim putem, pa sam sad tu gde jesam. I mislim da je nekako to sve išlo
spontano. Od samog odlaska u Podgoricu, u muzičku školu u kojoj nisam razmišljao, nego je to... Desilo se. Tata predložio da idemo i da upišemo, onda se to desilo i eto, tu sam gde sam sad, onda je to išlo sve svojim tokom. Onda sam... Posle te škole su ono, krenule svirke tezge. Ali bilo je onda talas na kome jašeš. Pa bilo je upisati akademiju ili ne. Uh-huh. E onda, pametnije bilo da sam upisao, pametnije. Iz ovog ugla sad, ne znam šta bih radio da sam je završio. Nekako opet kažem, sad to je taj put koji me vodio. Pa si osjetiš nekako malo taj lagodni život, uh-huh, kao klinac, zarađuješ neku u to vreme dobru kintu. I onda te nekako to vodi i sve ide nekim svojim tokom. I onda je Kako si propevao? Pošto si svirao klavijaturu? Vrlo brzo, vrlo brzo. Mislim, ja sam, uvek sam pevao, ali nikad... Uvek se to, znaš, ono, po bendovima si svirao... Si imao dugačku uvek... kosu. Šta da? Jesi imao dugačku kosu? Jako. Znala sam. Imao sam jako dugu kosu i... Kovrđavu, da. Dobra. I, u stvari, to je ono vreme, na samom početku, dok smo još bili u osnovnoj školi, kad smo se ložili nešto na rock'n'roll, tad smo... U stvari, tad je, prvo smo, moram priznam, prvo smo krenuli tad u to vreme, je, kad smo klinci bili, tad su onako, ITD je počeo da se čita. Dobro. Pa onda kasnije je već krenulo, Jukebox je već, mm-hmm, posle bio ozbiljan list, ali ITD nam je bio ono, tek je počeo, pamtim, prvo izdanje ITD, sećam se na naslovnoj strani, to je bio ovako mali list, onaj, mali da, list. B2, Olivera Ježina je bila. Da, sećam dobro se, eto, te dame da je ona bila na naslovnoj toj strani, onako u nekim halterima, nešto je bilo, pa znam se to kao palilo, da vidimo šta je to. No. Ali tad smo se onako palili na Duran Duran je bio, mm-hmm, znaš, Simon Le Bon bio onako, znaš, dobri frajer Mekerčina, onda onaj basista John Taylor koji ovako imao repove, znaš, i tad smo počeli tako da se, znaš, mi... Si stavljao gel u kosu. Dobro. Nemoj da zezaš. Ali posled kasnije idemo u drugu fazu već. Ali tad, na primjer, to je Duran Duran bilo, Kajđa Gugu. Dobro, Kajđa Gugu, oni su bili još ekstremniji. Da. Oni su baš imali one šiške ovako i sve. To, natapirano sve. Si tapirao kosu, majkiti? Da. Ja vola bi to da vidim. To su one, onda su one narukice. One znojnice, one. Znojnice, one za košarku, tad su bile, to smo kupovali i oni sportskim radnjama. E, onda smo kasnije već počeli nešto se ložimo na hard rock tamo, mm-hmm, Iron Maiden, znaš. E, to je već bilo ono, ali to smo brzo prestali. I onda brzo sam prestao. E, onda sam već ušao u neku priču da slušam Purple, Cepeline, Uriah Heep, ne znam, Black Sabbath i šta već iz tih vremena, što i dan danas, jel? Slušam, onda to, onda, sve što više slušaš, sve te više nekako uklo i govorilo ti da trebaš se baviš muzikom. Da, ja imam utisak da ti iz tog razloga što je to muzika na kojoj si odrastao, nisi klasičan pevač narodne muzike. Nikad nisi bio. Nisam nikad ni bio. Nikad nisi bio taj trileraš, taj, znaš, to, jel, meni je recimo uvijek bilo teško to da izvedem. Te, znaš, one sitne trilere, one frćoke, one, jesi uopšte probavao to da radiš, jer ti si nekako, čini mi se, upravo iz tog razloga, potpuno drugačiji narod, mislim, narod, pevač te neke, a ne znam kako se to zove, to je neki urbani, neki, ne znam, kako ti to zoveš? Zašto mi to ne bi nazvali sve muzikom i jeste, stavili tačku? Kažeš, da, ali nemaš, nisi nikad imao taj fazon. Ja sam otprilike mislila da je to tvoje... Odrastao na rock'n'rollu i, mm-hmm, i dan danas je to moja ljubav i... Što nikad nisi snimio neku takvu pesmu? Jel bi volao da probaš da snimiš makar čisto iz zezanja? Možda to da ne bi, mislim. Na nastupima pevaš? Na nastupima pevam, bez rock'n'rolla nema. I bijelo dugme i svašta nešto. Dobro, to je da bez rock'n'rolla nema. Što kaže ovaj menadžer, voli narod rock, koce moja. Pa naravno da voli, čoveče, to je nešto. Meni su i uopšte pesme sa bendom i te neke narodnjačke su nekako aranžmani su prerađeni
malo nabijeni, čvršći zvuk, da, živa svira. Da nije baš, i muzičari moji su svi rockeri, tako da nema tu puno filozofije, nego sad neko kao, pa zašto si prešao u tu vrstu muzike, znaš, oni što, dušebrižnici. Pa prešao sam zato što volim i Kafanu, volim i Tomu, volim i Kvaku, volim i Tozovca i Cuneta i Šabana i mislim, ne razumem sad zašto bi me neko ograničavao nečim da sad, to isto kao da sad nemoj da slušaš bluz, nemoj da slušaš džez, ne razumem. Tako je. Ja volim da slušam muziku i muziku delim na dobru i na lošu. Apsolutno me drugo više ne zanima. Tako je. Kako god ko razmišljao. Tako je. To je moj stav prema tim stvarima, tako da apsolutno mi, danas klinci moji, ono često puste nešto tuks, tuks, tuks. Nađe mi tu nešto lepo što mi je baš zanimljivo i da tera me da... Ađe uskaš? Znaš, da. Ja mi tu, zašto ne? Muzika je nešto što je... Muzika da se uživa u njoj, da. Muzika je smisao života, apsolutno. Bar meni. E sad, da li se nekom nešto dopada ili ne, to je stvar ukusa, bože moj. A hiljadu puta, mislim, svi znamo onu rečenicu koja je već postala ukusima, ne treba raspravljati. Znaš, svaki ima svoj ukus i to je to. Apsolutno, ali čekaj samo te pitam. Kao što imaš TV kanale. Da, da, da. Kao, znaš, sad nekom smeta nešto. A što tebi to smeta? Ili imaš daljinski? Hvala Bogu, tehnologija je napad. Kako meni, slušaš ono što voliš, gledaš ono što voliš, ono što ne želiš, ne moraš. Primer sada. Vidi, pravila sam anketu na socijalnim mrežama i mnogo mi je uglavnom žena poslalo želju da ti dođeš kod mene u emisiju. Tako da evo, devojke, ja vam ispunjavam želju da sedi Aco pored mene. Kaži mi, kada ti je bio baš težak period u životu? Je li bilo trenutaka u životu kad si bio dekintiran totalno? Mnogo. Kao klinac? A mnogo puta. Jel da? Mnogo puta, da. Jesi li od ljudi, recimo poznajem neke naše kolege koji su fantastični kad nemaju love, da ih na leba mažeš, ono, znaš, ljudine, a kad zarade lovu, onda su najgori ljudi na svetu. Ja sam recimo ista i kad jedem paštetu i kad jedem, kavijar ne volim, ali kad jedem neki delikates. Jesi ti od ljudi koji je naučio da bude isto dobar i kad ima love, mene, da živiš i sa malo i sa mnogo? Mene je život naučio, tako da potpuno mi je svejedno gde sam, šta jedem, bitno mi je samo s kim sam. Mm-hmm. To je ono što mi je najbitnije, s kim sedim. S kim voliš da provodiš najviše vremena? Pa, najviše vremena, mislim, najviše vremena volim provodim sa svojim najbližim okruženjem, mislim, porodica je na prvom mjestu, to je, naravno. Mislim, sad ne može se porediti, mislim, mogu s porodicom ići u kafanu, da se razovem. Pa dobro, ali, ženu možeš, da, s decom baš. A nije biljka nije moja, ti znaš, bilje. Bilja nije za kafanu. Bilja je naučnica žena, bre, ona, ali ume da se ponaša u kafani, samo da se razumemo, i tekako. Ume, ali ja volim, imam to neko svoje društvo koje još od imam i iz osnovne, ja imam i od srednje škole, ja svoje prijatelje nisam nikad promenio, to su neki ljudi s kojima već od malih nogu pa do dana današnjeg, bukvalno od samog saznanja da to su neke četvrta, peta godina da nekog imaš za prijatelja, da ga pamtiš, ili tako, sve ono od 2-3 godine to je već, da, ali četvrta, peta godina je već godina kad imam i tih ljudi s kojima dan danas se čujem bukvalno svaki dan, s kojima se viđam, s nekima malo više, s nekima malo manje, to sve zavisi od obaveza koje oni ili ja imaju. Imamo, tako, mislim, nema tu šta. Ili i kad imaš i kad nemaš, isto ti je, mislim, sve, šta, mislim, kad imaš... Interesantno, zašto ja ovo pitam? Sećam se, jednom si mi pričao i bili smo zajedno, Bilja je bila tu i kad si rekao, Bilja i ja smo, kaže, živjeli u hotelskoj sobi. Se sećaš toga da sam ispričao? Nije to hotelska soba, mi smo stanovali... Stanovali ste u nekom malom stanu? 26 kvadrata, da. Već sam mnogo puta o tome pričao, to je ono... 26 kvadrata, ono... Tamo gde u tuš kabini pereš i sudove i sve, mislim. Da, to si mi znaš. Pričao, da. Dobro, to su neki možda i najsrećniji dani bili, ti kažem. Znaš, nekako... Kažu jeste sam... bilo teško, jeste... Da, ali kažu samo ljudi koji se na taj način bore, imaju mogućnost... I u stvari da čovek zapravo kada ima borbu, da onda napreduje i da ima način da uspe. Jesi se mnogo borio u životu? Pa
Pa jesam, mislim... Si inađija? Inađija jesam, ali, znaš kako, ja kroz život sve što sam negde zacrtao i zamišljao da ostvarim u svom životu, slava Bogu, mene se to i ono, desilo i ostvario sam te neke svoje snove. Trudio sam se da to bude skromno, da ne preterujem, ali nekako to je ono prokleto ljudsko, znaš, koliko god ti se praviš i hoćeš da budeš skroman, nekako te život i to što stvaraš tera te da još više, znaš, nekako to je u biti svakog čoveka, ne može me niko ubeći pa, da... Pa koliko zarađujem, toliko i trošim, pa sad, ako mnogo zaradim, mnogo i potrošim, pa, ako vidi, malo zaradim, sad malo i trošim. Sad se vraćamo na ono tvoje pređašnje pitanje, znaš, ja znam kako je kad nemam, a znam i kako je kad imam, tako isto. Da mi je potpuno, znam da, mislim, nemam taj problem. I između ostalog davnih godina kad smo došli tu u Beograd, uvek sam govorio da ću da probam, a znam da uvek imam gde da se vratim. Tako da mi je to uvek ono držalo, znaš. Ako ne, ne uspem u tome što sam zamislio, znam gde imam da se vratim i da uvek imam gde i kod koga. Ali, jesi li doživljavao u poslu izdaju? U smislu, i kako si je ovaj... Mnogo puta. Ali jesi? Dobro, to sam nekako... Pa i ti sama znaš, to je negde na u tim početcima... Činjenica, znaš, da se mi okumimo, sprijateljimo sa svojim saradnicima, valjda noš non stop smo zajedno. Ljudi ne kapiraju uopšte da nas život, koliko god da smo mi sad ovde lepo obučeni, našminkani, sređeni, ali naš život nije baš često toliko glamurozan, znaš, mi putujemo, često se svašta dešava na putu i tako dalje, i ti si upućen na te neke ljude s kojima radiš, zar ne? Menadžere, muzičare, saradnike i tako dalje, asistente i tako dalje i tako dalje. Da li misliš da su to često ljudi koji su naša, kako bih rekla, slaba karika? Oni su nam, meni su to bili ljudi u koje sam se najčešće razočaravala. Pa generalno, žao mi što ću ovo reći, ali generalno ljudi imaju jako loše mišljenje o muzičari. Se slažiš? Mislim... krivo reci, pravo reci, krivo sjedi. Tako kako? Je sve. Krivo sedi, krivo pravo sedi, reci. Pravo besedi, eto. Da. Krivo sedi, pravo besedi. Mislim, generalno ljudi tako, kad pričaš, nažalost, ja pripadam toj tom soju, ali generalno kad razgovaraš s ljudima, nekako imaju to, odakle to, možda upravo zbog takvih izdaja i svega što se dešavalo, a znam puno takvih situacija gde su ono što ti kažeš kuma. Zabode nož u leđa, ali nekako sam izbjegao da ulazim u... Ne volim da si da izbjegneš, da uđeš u neke bliske odnose sa bliskim saradnicima? Uspeo sam ja s mojim muzičarima ne idem na ručkove, ne idem na večere, ne družim se osim kuma koji je gitarista, koji je sa mnom već još malo pa 30 godina. Jeste, vi ste od prvog dana zajedno. Dakle, to je kad smo krenuli, kad sam ja svirao klavijature, on gitaru i tako smo krenuli davnih godina. Da. S njim, ali i s njim, apsolutno, on je veterinar, doktor veterine i on ima svoju ordinaciju sjajnu, poznatu i ozbiljno radi. Ako majke ti stiže da radi veterinu kad je non stop s tobom na koncertima, čovječ? Ima zaposlene, a kad ne radi preko, kad nije sa mnom, onda radi. Apsolutno radi operacije, radi sve. Zašto da imam tri mačke, treba će mi usluge. Apsolutno, on radi i operacije, ima vrhunske i rentgene i sve, sve, sve. I plus je muzičar, okej. Da, i sjajan muzičar. Jedino s njim imam tamo, ali i s njim manje više. Nekako, ja sam napravio tu... Napravio si. Jel ti trebalo vreme da to naučiš? Meni je trebalo vreme da to naučiš. Trebalo mi je vreme kad sam dočekao ovo o čemu pričamo da te neko, znaš... prevari, izda ili kako god već to nazvali. Zakolje. I onda sam rekao, ne, onda ćemo sad, kad se vidimo na svirkama, srdačno se izvidimo, pozdravimo jer se ne vidimo i onda to bude super. I dobra energija, kad završimo svirke, koncerte, rastajemo se fino i to je to. I to sam stavio tačku, toga više nema. Jako sam oprezan po pitanju tih stvari. I nekako, kako godine prolaze, čini mi se da sve više i više sužavam krug ljudi s kojima se viđam i družim. Skoro pre neki dan, to moram da ti ispričam kao dobru
onako smešnu anegdotu, ali je jedan moj veliki prijatelj, koji je inače iz Prijepolja. I tako sedimo, pričamo i on kao, ja njemu pričam stvarno, rekao, u zadnje vreme sam potpuno suzio krug prijatelja, nekako, znaš, ne mogu uvek neko povede nekoga ko ti negde pije energiju, znaš. Smara. Dolazi u situaciju da bolje ovako. I moram ti priznati da u zadnje vreme onako najviše volim druženja po kućama. Slabije idem i po kafanama, ali i sad nas dvojica pričamo, ja kažem, potpuno sam to, on kaže da znaš da sam i ja to isto. U zadnje vreme onako baš suzio krug prijatelja. Naravno se sto prijatelja, ali ljudi s kojima baš ono hoću da provodim vreme. I nekako se to desilo, to je bilo pre možda 2 meseca. I nekako se desilo da smo mi 3 dana sastavili, da smo 3 dana... Proveli zajedno. Proveli zajedno, u kafani, naravno. Ne dan za danom, ali svaki dan po 4, 5, 6, 7, 8 sati, pa sutra desi, gde ćemo danas ručak tu, i nekako to prošlo 3-4 dana se mi nismo bukvalno razdvajali. I sad, 5. dan već, ono, znaš, svaki dan cirka, svaki dan iće, piće, već, ono, i jedno jutro zvoni meni telefon i on me zove Bajo. I kaže, a Bajo, a šta ti misliš da proširiš malo? Gdje si na mene, hajde malo. A gdje si na me? Ja, genijalno. A Bajo, a šta misliš ti da proširiš malo? Pusti me, sužavaj. Tako da... Šta, jel kuvaš? Ne. Jel Bilja kuva? Bilja je sjajna kuvarica, ali Bilja uvijek ljudima priča kad smo u društvu, da ja ceo život imam, ali želju samo da naučim da kuvam. Da, imam želju. Ali dobro, nemaš vremena. Ali sve se to završava. Na želji. Na želji. Ali voliš da jedeš? Da. Koja je tvoja omiljena hrana? Ono što ne bi trebalo da se jede, i to izbegavam, ali italijanska kuhinja mi je najomiljenija, najdraža nekako. Pa svima nama, a najgora je za... E, ali nije, nego je najgora u našoj izvedbi. Da, što je to posle svirke ujutru. I ne samo to, nego mi volimo da stavimo onog sosa previše. Mi, znaš, a Italijani, jesi ti primetio da Italijani nisu debeli, ni žene, ni muškarci kad odeš u Italiju, razumeš? A jedu svi paste i to jedu ono antipasti, kao primi pjatis, ono prvi tanjer je pasta, pa posle jedu meso, pa na kraju jedu i neki tiramisu i niko nije debao. Ja se pitam šta rade, brate. 10 godina idem na odmor, ne idem leti na more, nego idem u Italiju i to Toskanu biram. Naravno, u Chianti, verovatno, na vino, na ludilo, dobro. Kao i ove godine, već to već 11. godina koja je. Dobro. I sve znam to šta je, ali mi kući sanjamo tu pastu koju kuva naš prijatelj, koji živi u jednom mestu u koje idemo već 10 godina, Montaione. I on ima i Michelinovu zvezdicu u tom restoranu koji je ono, toliko je, tako je nekoj zabiti da je to, kad smo prvi put u životu išli, mislili smo da smo zalutali, ali nije. To je u stvari 50 km od Sijene, 50 od Pize i 50 od Firence. Znam ali je selo malo. I mi čekamo godinu dana, prođe, saljamo tu pastu njegovu. Koju čemu razlika između ove naše? On nešto, mislim, šta on... Baje joj nešto. Ne baje, sad ću da ti objasnim. To je neka pasta sa tartufima. Aha, a zato što on sveže narenda od ozgo, verovatno. Radi se tu, radi se o tim sirevima i maslacima koje on stavlja. A desilo se da u vreme korone nismo mogli da putujemo i da idemo, i onda smo se čuli, on se zove Lorenzo Masi, i Kazamasi se zove ta njegova ranč, gde ima i restoran i gde ima smeštaj i sve onako baš ludilo. I mnogo smo dobri prijatelji, posle toliko godina, i desilo se vreme korone, ne može se putuje, mi, pasta. I sad opisujemo se s njim, kakva je situacija kod njih, tamo je bilo katastrofa, kako je kod vas. Ništa, sedimo, čekamo i patimo za tvojom pastom. I on je, pošto znajući ono kad ostavljamo dokumenta, kad odsedamo kod njega, našao adresu i poslao nam je na kućnu adresu, stigla je testenina, sir, maslac, tartufi, sve što je potrebno za pastu, i
jedna ceduljica koju je napisao ovaj recept. Zakuni se! Znaš li kakav šmeker? Kakav šmeker, brate! Znači, mi smo... Je li bilo bar blizu onoga što on napravio? Znaš da jeste. Ili jeste, a? Jeste. Jedino što taj tamo ambijent je ono drugačiji. Ali ima tu poseban sistem tog spremanja, što on to sad... ima varijanta na pari sa tim maslacom koji mora se topi, bla, bla, bla. Ja ti kažem, baju joj bre, nešto je rade, čoveče, 100%. Ali je šmekerski potez njegov bio da je danas i ono, bukvalno smo plakali ne od sreće zbog paste, pusti pastu, ali od sreće koliko je nečija pažnja i taj sam trenutak da se on setio i da nam pošalje to, bili yes, smo ono... šmekerica, baš šmekerica. Kaži mi, molim te, koliko devojke sad imaju godine, da li je realno da ono, ona baraba mala, ona najmanja koju smo ganjali po kući, čovječe, bila je nemoguća, a sad ima 19 godina. Da, evo danas je prvi dan krenula na fakultet. Šta je upisala? Upisala je arhitekturu. Bubica, jak! I danas je prvi dan bio i sad... Ili dalje baraba ili treći dete je uvek baraba, čovječe? Jeste, ali malo uzbiljila se. Aha, dobro. Uzbiljila se sad. I nekako, daš, ja danas čekam ceo dan da mi se javi. Da mi kaže kakav je prvi dan fakulteta. I čekam i pre polaska kod tebe u emisiju. Kažem, pa dobro, majka mu stara, ima li smisla da cijel dan čeka da mi javiš? Dobro je fakultetu. E, nemoj da me smaraš, još mi traju predavanja. Pa prvi dan, znači, prvi dan. Kao, još mi traju predavanja. Baraba. Ali ovaj, dobro je. Dobro, a devojke, čekaj, koliko sad ima? Marija je... Marija, 30, koliko je napunio? Magdalena je 30. Magdalena je 30. Da, Marija je 27. Marija je, da, bitanga je bila sa, ušlepala se sa Marijom, koja je opet ove godine bila u Seulu, u Južnoj Koreji, išla je tamo na kliniku jednu da ono, razmjena studenata. Znači, Marija je završila estetsku hirurgiju. Medicinu je završila, a sad ide na specializaciju. Za rekonstruktivnu i plastičnu hirurgiju. Znači, ako će neko da me aperisava, to će biti Marija, pošto poznajem dete. Marija je trenutno na Vojno-medicinskoj akademiji, na VMA i na specializaciji. Tako da, to je to, lagano gazi nekim svojim koracima. Mi smo joj podrška. A Magdalena? Magdalena je radila u jednoj privatnoj firmi do pre neki dan i u narednom periodu nekih možda 10 dana kreće neki svoj biznis. Lepo. Tako da mi je to drago da... I kad je bilo, kad su deca rasla, kako si uspeo, sad te to stvarno pitam zato što znam tvoju decu, a poznajem i Bilju, a poznajem i tebe, ti si otac koji je izuzetno slab na svoju decu, zato što su devojčice. Srećom, pa je tu Bilja bila čvrsta kao... ti si bio kao taraba srpska, ona, znaš, što malo samo jače gurneš, ona padne, a ona je bila kao... Ali sam uvek, ona će ti uvek reći da sam je održao leđa. Naravno. Što onda sam bio... Kako si uspeo... Odnosno, kako ste vas dvoje pravili strategiju, obzirom na to da si ti poznat čovek, dobro si zarađivo, Bilja je takođe u svom poslu jako priznata i poznata, a da vam deca ostanu, pa ne mogu reći skromna, mislim, nisu skromne, ali su toliko lepo vaspitane na zemlji. Ja znam šta ja radim sa svojom ćerkom, ali evo, zanima me šta ste vi radili da vam deca ne polete, da ne odlepe. Ne razumeš o čemu pričam? Sve tri su tako fine i normalne. Imaš ogroman broj poznate dece koje žele da budu deca poznatih roditelja. Njih tri to nikada nisu bile. Pa znaš kako, to u samom startu smo... se trudili i u samom startu je Biljana bila ta koja kaže, vidi, ti si to što jesi i što se tiče nas, četiri ne zanimaju nas mediji, ne zanimaju novine, ni natpisi, niti bilo šta. Ja hoću da nam deca odrastaju normalno i što su u normalne škole, ne pričamo o privatnim, bilo državne škole, naravno. Hoću da to bude tako, ja sam rekao, ok, nikad problem nije, kasnije su klinci i dan danas, evo sad su zahvalni što je to tako bilo i što oni imaju svoje živote i nisu nečiji da ih neko zbog mog imena i prezimena
propušta u bilo čemu, pa i u školi, i u poslu, i bilo čemu, tako da sjajno ispalo. Naravno, sva su deca dobra i sva su deca zlatna i ta koja vole da budu kao roditelji, bože moj, nije ni to... Ne, mislim da je to, ja mislim da je to, ako dobiješ... Stvar je samo situacije trenutne kako je bila takva, Biljana je izgurala tu priču, borila se na svoj način u smislu knjiga, učenje i ćao. Tako da su one to skapirale i ostale su u tome i to je to, bože moj. Šta ti je bilo najteže da odoliš? Znači, na koji zahtev si uvek imao, recimo, meni je sa mojom čerkom teško da odolim kad mi traži lovu za izlazak ili da ide na, brate, svakog vikenda 18. rođendan, čovječe, 50 eura svakog vikenda za rođendan, za poklon, razumeš? Ali okej, hvala. Ne, nije vikendom, kod mene svaki dan rođendan. Pa to ti kažem. Kod mene svaki dan rođendan. Gde bre, kome? Pa da, njih su tri! Svaki dan neko ima rođendan. Jeste. One su svaki dan na nekom 18. 20. 25. 30. Dobro, ali 18. je specifičan da kao nosiš poklon, kao na svadbu, razumiješ? Eto, 18. ja mislim sad u ovu prošlu godinu. Koliko ih je bilo? Ne znam da li je bio dan jedan da nije bilo. Ozmio ti kažem. Na finansijski moment čitap da vidimo koliko smo... Ove godine smo radili za 18. Za 18. Ja isto radim ove godine za 18. rođendane. Neke ih, nek su živi i zdrave i ne treba da slave 18. rođendan. Sad, ja imam puno prijatelji koji ne žele, to je njima glupo slaviti 18. rođendan. A dobro, pusti ih, mislim, nekad je bila vojska, sad je to... Ali devojčice nikad nisu imale osim svadbe. Sad i devojčice imaju 18. rođendan. Nekad su dečaci imali ispraćaju vojsku, ali devojčice nisu imali 18. Ja sam 18. rođendan slavila u kući, mama napravila tortu, došli mi 10 drugara i to je bilo. Što da se ne slavi? Slažem se. Ja sam uvek neko ko podržava, samo kad je u pitanju slavlje, nek se slavi, bre, ljudi, treba da se slavi. Tako? Jeste. Kad te stisne nešto muka, neka ne daj Bože, onda kažeš, kako bi volio da slavim, a? Jeste. Slavi. To god možeš, ne preteruj, ali znaš, u svemu treba imati meru, ali ako možeš, slava Bogu, milostan, slavi. Slavi te, čuš što kaže Aco, mora da ga slušamo, je čovjek autoritet, idemo na kratku pauzu, vraćamo se, završimo ove razgovore. Moj današnji gost je Gosen Aco Pejović, da li si ti ikada razmišljao, ne, ozbiljno, gledala sam te u raznim emisijama, pričao si o čuvenom nemilom događaju vezanom za tvoju suprugu, naravno da ne želim da nas uopšte o tome pričam, želim da pričamo samo o pozitivnim stvarima, jer nekako život se nastavio dalje na svu sreću, na radost i na onako kako valja, ali da li si ti tada možda dobio ono što kaže moj drugar, žuti karton. Znaš, da li si neke stvari promenio u životu, u smislu sebe, ne pogleda na svet, nego u smislu svojih navika, svog osjećanja prema sebi, prema okolini. Znaš, da li čovek u tim trenucima, kada se nešto baš ono neprijatno dešava, se koncentriše da to, znaš, da sredi? Da me pitaš, vidi. Ili si već zaboravio da je bilo? Pa tad u tom momentu i u tom nekom budućem periodu koji je usledio posle toga, nekako... Mnogo se stvari promenilo, onako sam prgav, znam da zamerim i nekako se to promenilo mnogima s kojima nisam nešto bio dobar, sam se pomirio ili kako god. Oprostio si. Da, ali nekako moram da ti priznam, mislim, ja sam nekako, što mislim to i kažem, nekako se to zaboravi, oco, moram da ti priznam, znaš, koliko god... Čovjek hoće, ni sve to bude i onda kad prođe neko vreme, zaboraviš ono kako ti je bilo teško u tim momentima i nekako te, znaš, život te vodi dalje da se ti vratiš u neke stare kolotoče. Ne mislim da sad zameram, svađam i to. Jasno. Ali neke druge stvari, ne znam, to je vjerojatno tako nekako u životu se namesti, kod mene je bar tako, možda neki mogu da izdrže to pa da se trude da to, ja sam se trudio, ali nekako, ne znam. Da ne pričam sad kao da, promenio sam se potpuno to više. Jeste, mnoge stvari su se promenile, ali ne u, ne znam ti... Značajnoj meri. Mislim, moja vera je postala mnogo jača, to moram ti priznam.
zbog toga sam i najsrećniji. Sve ostalo nekako može čovjek, ali sama vera u Boga, u sve te neke stvari koje se tada dešavale, da može da bude bolje, samo ako imaš snagu i ako želiš da to bude bolje. Šta misliš, koji je najvažniji i najljepši trenutak u tvom privatnom životu? Po mnogo puta sam to najsrećniji trenuci i najvažniji trenuci u mom životu su rođenjem moje dece. Tako da. Ali ja ne znam da li postoji roditelj na ovom svetu koji to neće reći. Interesantno, meni je to isto najvažniji trenutak. Šta ima lepšo, to mislim... Čekaj, iako si muškarac, to mi je fascinantno, zato što, znaš, često muškarcima nije to baš trenutak koji je mnogo važan. Pa dobro, mislim, nismo svi isti, ali u principu ja ne znam stvarno ni jednog prijatelja čovjeka da ne izgovori ovo što bih ja sad rekao. Da li jedno čekaš da postaneš deda? I da li ćeš da daš svojim unicima te zovu deda? Poneka me zovu kako god hoće. Ja ne znam kako ću se pomerim s tim da jednog dana mi kad neko kaže baba! Ma stvari nek mi kaže, bre, što ima veze. Sve što je... Prirodno i treba. Prirodno je u skladu s godinama, meni je to potpuno okej. Da li znaš da kažu da kad postaneš baba ili deda, da, to je diagnoza, da to je, kaže, potpuno nova dimenzija ljubavi. Da, neka nova ljubav i ne nešto... To kako voliš decu svoju, to je jedno, ali kad ima, ja gledam po svojim roditeljima, da je to potpuno druga dimenzija života. Pa to vidiš. Pa ćeš da odlepiš potpuno, a? Pa pretpostavljam da hoću. Tu imaju te neke stvari u životu koje nekako čoveka, te neke različite vrste ljubavi, znaš. Svi pričamo o ljubavi, ali moramo da se... nekako svi odlučimo i kažemo da postoje više vrsta ljubavi. Znaš, naprosto ne možeš voleti majku kao što voliš ženu, ne možeš voleti decu kao što voliš, ne znam, evo sad unučad ili, ili obratno. Ili, znaš, postoje te neke... U različitim fazama života takođe od toga zavisi. Tako je, mislim, naprosto to je tako. Mislim, različite, bitno je da je ljubav u pitanju i da je naša, a sad svaka je na svoj način. Kada bi i sada mogao da se vratiš... Mislim, da ni jedna žena ne voli svoga muža kao što ti voliš svoga Rašu. Mislim, ja to tvrdim. Pa ja ne, mislim, ja stvarno mog muža mnogo volim, ali hvala ti. Sad si me zbunio, džukjelo jedna stara. Kad te neko dobro poznaje, ne zovi ga u emisiju, definitivno, razumeš. Ali da, ja stvarno izuzetno poštujem i volim svog muža i mislim da je to poštovanje negde prema muškarcu od žene izuzetno važno. Da li ti percipiraš, kao i većina muškaraca, pravu iskrenu ljubav, pre svega kroz brigu i kroz poštovanje? Jer svi se menjamo fizički, svi smo se promenili i ostarimo i ne znam i promene. Ja to zaista imam već 30 godina, tako da... 30 godina ste u braku? Da, 31. Sa koliko ste se venčali, koliko si imao godina? 20 i? Ona je imala 19. Jao, brate, piletinu si mrcnu. A? Pa dobro, ti ja se razumemo, da. Ali slušaj, uvijek pričam o tome, nisam ja nju, nego ona mene. Moram da... Stvarno? Pa da. Pa i mene je moj muž mrcnuo, meni niko ne veruje, čoveč. Pa dobro, neka nam ne veruju, što ima veze, mi smo muzičari i to mi služimo. Ali pali smo na njihov šarm. Ju, i to ona lako skomrljadnula sam se, onako kliznula sam se, nisam ustala više. I posle kad ustaneš... Idemo sad, došla deca, došla život. Sad nema bežanja. Nema bežanja. To ti je ono kad je lik ušao u kafanu, malo popio, znaš. Dobro. I sad puna kafana o nekih bađa, onih, da li šofera, ovih, znaš, i se znaš, da je, znaš, i nazovi ih nekim imenom, znaš, da je. I oni svi ustani krenu ka njemu i on sad brži od njih i dohvati kvaku, znaš, da beži na vrata, međutim ostali mu kvaka u ruci i kaže, sad ne znaš šta će, baci li kvaku. E, sad nema bežanja. Sad ću da vam... kada bi se vratio sada na malog acu koji recimo sada ima, evo, 10 godina, 11, ulazi u pubertet, kreće da stasava, formiraju mu se želje, šta bi mu rekao? Šta bi iz ovih cipela
sa svim ovim što si stekao u životu, i znanja, i imovine, i iskustva, i ljubavi, i deca, i sve živo što imaš u životu, šta bi rekao malom Aci od 10 godina? 11, evo. Moram da ti priznam, ali zaista iskreno, da ne bih ništa menjao. Da bih, rekao bih mu da ide istim stopama kojim sad ja gazim i dalje. Samo se pusti. Samo se opusti. Znaš, i budi čovjek. To je ono što su mene moji naučili. Ne laži, ne varaj, ne kradi. Nemoj da gaziš preko mrtvih da dođeš do svojih ciljeva. Uh-huh. Nemoj, zato to baš nikad nisi radio. To je vrlo da, specifično za to. Nemoj ljude da ponižavaš i nekako je, ja i svojim klincima znam još dok su u osnovnoj školi bili, kad su mali bili, a to je ono što je meni u životu usađeno od mojih roditelja, da nikad ne podcenjuješ nikoga ako ga vidiš ili siromaha ili nekoga ko ima neki nedostatak u životu, nekako se potrudi da mu priđeš, da budeš blizak njemu, da mu pokažeš da je bitan član zajednice, ljudi, sve. Nekako sam tako i to danas svojim klincima nikad nisam dozvolio da, i ponosan sam na mnoge situacije u kojima su oni bili kad su se našli tako sa decom koja možda nisu imala ili su bila druge venacije ili vere, sad da ne ulazim dalje u te priče. Ispali su ljudi, ispali su šmekeri i onda sam toliko ponosan na njih, na te situacije koje su imali sve tri. I to ono što sam video sebe i tu sam srećen i ponosan i samo kažem, Gospode, hvala ti na tome, ništa mi drugo ne treba, ali zaista. Samo sam zbog toga srećen i ponosan, onako. Love ćemo da zaradimo, za leba i paštete, Marin, naučili smo i to da jedemo. To, stalno se nešto sve vrti oko para. I, da, bre, ja znam da, smo odlepili. Znam sada ne može da se, mislim, može, ali meni zaista, ali ozbiljno ti kažem, meni to apsolutno ne predstavlja ništa. Možeš 1000 puta pitati Biljano, ja apsolutno ne, niti znam, niti... Koliko imaš para u učeniku? Znaš koliko imaš para u učeniku? A smijem sad u svoj život da se zakonem da ne znam. Ja isto nemam pojma. Ali meni... Mene mogu da kradu kako hoće, nemam pojma. Meni je naprosto, tako od samog starta, ono... Ja kažem, stavi mi novčanik da imam da se ne brukam. Da negdje tođem, da znam da se neću obrukati, da sedi 10 ljudi da mogu platiti ručak, piće, da se mogu zaigrati. Mm-hmm. Znaš, da ne dođem u situaciju da te zivkam, šta je ovo? Šalji mi lovu, da. Stavi mi koliko mogu da, znači, bez ikakvih ono sad, stavi da se ne brukam. Ja nemam pojma koliko imam para u novčaniku. E, ali uvijek imam za kafu. Ako ali, ništa imam na karticama, Bogu, ali znaš. Hvala Bogu da smo došli, i ja i ne volim pričati te stvari, da smo došli i ti ja u tu fazu da možemo tako da pričamo, ali mi je žao što mnogo ljudi, mm-hmm, nažalost, zna koliko ima, odnosno koliko nema. Znači, to je negde, nekako se, treba se truditi u životu da malo baciš sa strane, da pomogneš nekome da nekako ispuniš svoju dušu. I ti imaš taj, ja imam to naviku recimo da uvek, mislim, bez ikakve potrebe da se reklamiram ili da to neko sazna, uvek ili šaljem novac ili šaljem garderobu, poklanjam svoju firmiranu garderobu ženama iz znaš, ali stvarno se trudim. Svaka čast i to treba da radiš i ja nikad ne volim apsolutno o tome da pričam, je krat, svak radi po svojoj savesti, po svom osjećaju i mislim da i ne treba pričati jer znaš zašto. Tako je. Ako bi pričao da daš nekom posticaj da to uradi isto, neće. Nekako smo čudan narod. Svi će ti to... Zamerit će ti i onda će ti sutra pljuvati gde god da si, šta se hvališ da si dao ili tako nešto. Tako da bolje po svojoj savesti i po... Hoćeš da daš, nećeš da daš, radi kako misliš da treba. I... Ja dajem zato što nekako imam utisak, znaš, da je to neka kosmička, božija, znaš, božiji krug koji mora da se okreće. Pa... Ne, imam utisak da što sam više u životu davala i što sam, da mi se više vraćalo. Moraš, imaš li takav utisak? Moraš da baciš kroz prozor da bi ti se vratilo. Jeste, da vetar nanese, jeste. Ima,
mnogo puta, ja ne znam i prođe li jedna emisija da ne pomene mog kuma Mrvu, ali on je moj mudar čovjek. Znaš onda, da sam mu pevala na svadbi. Pa znam, i što on ima jednu rečenicu, kaže, viđi kume da ti rečem nešto. Ko se stisne i Boga stisne. Jeste. Tako da. I kažu, znaš, kad staviš pesak u ruku, kažu kad držiš ovako gomilu peska, on stoji. A kad ovako stisneš pesak, nekako on curi kroz prst, nekako beži iz ruke, ne znam iz kog razloga, ali stvarno, evo, ja sam probala, samo curi, beži, smanji se količina prema tome. Vidi, ja to uvek govorim, kad stisneš. Znači, možda samo se biješ. Ništa drugo. Kad otvoriš, onda i ulazi i izlazi. Daj da bi dobio. Jel ti bilo lepo danas, ništa nismo, nisam te gnjavila. Pa imao sam osjećaj da se bila ozbiljno spremila za neka pitanja, ali si preskočila mnogo toga. Nekako razgovor nas je odveo na neku drugu stranu. Ja ne znam, gdje god dođem, uvijek nešto se razgovori završi. Onda postalo je dosadno više da pričamo. Sve samo priča od dečurli, reći će više. Čekaj neko da niko decu nema zamuti, ali... Ali bre, imaš tri devojčice, tri devojke. Nekako svi fokusirate na dečurliju i onda... A mene to zanima kao ženu, čoveč. Mene zanima kao ženu, ti si otac, a znam kakav si otac i vrlo je bitno to za muškarce koji gledaju, znaš? Ja tebe mogu pitam u karijeri, šta je sljedeće, šta spremaš sada? Završavaš neki album, šta radiš? Ma ništa. Kako ništa? Ba ima, mislim, album je... Hoćeš da izdaješ album? Izašao je album pre dva i pol meseca. Izašao je. Dobro. Ali ima novih pesama koje su spremne da izađu, ali mislim, šta... To i nije, to je nešto... Dogovoreno, mislim, do... Do kada imaš zakaz? Do aprila, maja iduće godine, primjer sve, nova godina, 31. Novu godinu smo u Sava centru. A, u onom holu, jel tamo gde su radili rani? U vrh, to će da bude top. Mnogo lepo sređen Sava centar. Si bio na otvaranju, bila sam ja. Nisam bio na otvaranju, nisam bio tu radio, sam bio sam pozvan, ali nisam bio. Tu radim novu godinu, mislim da će to biti sjajno. Biće super. Radiš reprizu, naravno, i drugi, i treći, i četvrti. Sam u Banja Luci. Dan posle Banja Luke idem za Crnu Goru i... I onda idete malo, a? Pa ja onda, mislim, klasike, idem skijanje. Ja si skijaš? Da. Vrhunski? Da. Gde voliš da skijanje? Pa već godinama Italija mi je onako išao, sam svugde, i Francusku, Italiju, Švajcarsku. Gde su ti najbolje staze, Val Gardena, šta, gde? Pa meni, ja Dolomiti, Alta Badija, to je ono što je meni naj... Prisnije, najviše idem tamo. Bio sam i vozio sam i Davos i St. Moritz. To mi je sve, ono, super. I se povredio nekad na skijenju? Nisam. Puj. Znaš da mene čovjek jednom pokupio, imam amneziju od 10 minuta, uopšte ne znam kako sam došla do tačke A do tačke B. Pa nekako, znaš kako, ja baš dugo skijam i skijanje mi je, ono, obsesija. Jeste i meni, ja obožavam. Ja jedva čekam, verujem, i menjala bi 10 letovanja za jednu skijanje. Pa ja to radim. Ti si taj lik. Ja to radim. Prošle godine sam bio i ove godine ću opet ići Alta Badija. Naši ljudi, kad pomeneš ljudima sa tako nešto, oni odmah pomisle to je, ne bih naše planine da omalovažavam, ali... Ne, ovo je druga priča. I da bude antireklama, ali zaista lično ja... prođeš jeftinije nego da negdje ideš... A skiješ ceo dan bez prestanka. U okruženju, mislim, naprosto je tako, možeš da... Apsolutno nije nikakva to sad ono drama, to su neke cifre ili nešto. Imaš skromne, lepe hotele, ski pas je potpuno ono, pristupačan, a staza... Koliko hoćeš i nestaješ ceo dan. Oko 260 ili 300 km. Imaš još neku pasiju, ili imaš još neki hobi koji je ono baš... tvoj omiljeni ili je samo skijenj? Pa skijenj. Naprimjer, heklaš. Ne, vezem goblen. Znala sam. One vilerove. Pa nema šta, mislim, ja si ono zaljubljenik u skijanje i nešto što... Jesi ronio nekad? Probao sam, ali nije moja... Ja sam ronilac, znaš. Nije moja priča. Imam nekako strah od tih dubina i toga, to mi je ono... Znaš, volim da gledam na TV-u neko sve kad rone, znaš, ali nekako imam to što mi je potpuno nepoznato, tu sam, ono, imam frku. Mislim, sve mi je okej, ali, znaš, nije moj svet, nekako sam...
Ne, a? Da, ali... Voliš da, si, da ti imaš pod kontrolom situaciju, a to se osjećaš ipak da, ne, da nemaš kontrolu. Ali osim skijanja, mislim, ono što... što ligaš u životu... bolicu neku nešto? Ne, prestali smo to da radimo, da se lomimo, ne mogu više. Sad, sad sam u fazi kad zadnjih jedno deseta godina vino mi je onako... A, nisi ušao sommelier varijanta, već umeš da... Vino i dobre, dobre cigare, odnosno tompusi, cigare ove ne pušim, to ne koristim. To mi je onako... Kako, ne znam šta bih, koje bi ime nazvao, kojim imenom bih nazvao to? O, hedonista si, brate. Voliš da uživaš? Uživam u tome baš, ali baš uživam u tome. U dobrom vinu i dobroj cigari. I mnogo puta sam pričao o tome, ali to opet moraš dođeš u godine da, da dođeš na to. Negde sam, skoro sam u nekoj emisiji izgovorio to da, da nekako je, odeš negde pa vidiš klince 20 nešto godina zapalili tompusa. Ne ide. Znaš, moraš da imaš godine za to. Godine. Da, to je jedna vrsta drugog uživanja. I za vino, da. I za to. Ali to je druga vrsta uživanja. I to je ono što dođe s godinama. Nisam ranije, ranije. Smo se kuklinci, ono, daj viski, daj. Znaš, sad, sad nekako drugačije. Sad polako uživaš. Tako je, baš tako. Imaš neki ritam koji, koji ti je potreban da bi uživao potpuno. Baš tako. I skijanje, to mi je... Sa skijanjem kad se vratim, drugi sam čovjek. Stvarno? Majke, baš sam onako... Jel brzo skiješ ili... Da, da voliš je, crne staze je, i to. Da, to mi je problem. Gasi kamere, nas dve pričamo o skijanju. Ajde, manite se. Ćao, nema više, doviđenja, nego daj da vidimo gdje ćemo na skijanje. Znači, Saldo, Hinterglim, gdje ti je bilo najbolje? Ajde, pričamo. Gasi, čao, nema više, sutra se vidimo u 13. Gdje ti hvala je bilo svima, dobro? Hvala televiziji Kajedak, hvala tebi na ovom pozivu i na ovom divnom druženju.